Dok poznata pevačica DDJ ima svoju čuvenu parolu kome je vruće neka kupi jahtu, mega zvezda Jelena Krleuša prešla je igricu tekstom svoje nove pesme Romane kupi jedan sputnik da se vozimo. Mislim da odlično znamo šta je sputnik, tako da da. JK uvek je ispred vremena, tamo negde daleko u budućnosti, što iznova dokazuje i tu greške nema. Ali tema broj 1 današnjeg Starsa nije njena neprikosnovena i neiscrpna energija kada je posao u pitanju. Ostavit ću malo po strani njene hitove sa dva nova albuma. Nemamo mnogo vremena u emisiji, prelazim odmah na suštinu. Veliku pažnju privukla je svojom izjavom u intervju za jedan domaći magazin, a tiče se njenog bivšeg partnera srpskog fudbalera Duška Tošića. Na pitanje da li joj je kreativni rad na projektima pomogao da prevaziđe sve što je se desilo u prethodne 4 godine, odgovorila je sledeće, citiram je: "Ako mislite na majku, ona je moja živa rana koja ne zaceljuje. Samo sam se naučila da živim s tim. Ako mislite na Duška, on se potrudio svim silama da mi oteža svaki sekund života i pokaže kakva je životna greška. A ako mislite na linč koji s vremena na vreme doživljavam od javnosti, to vidim kao veliku motivaciju i inat. Zato postoji pesma Minut na kraju kojom zahvaljujem svima. Sve to što sam nabrojala učinilo me ovako jakom", navela je između ostalog JK. Ali ovde nije kraj. Duško se nakon pomenutog intervjua oglasio na društvenoj mreži Instagram citatom Ive Andrića: "Jadan je onaj koji mora nekoga da ponizi da bi sebe uzdigao", piše u objavi bivšeg fudbalera. Jasno vam je da se pokrenula lavina reakcija, mi smo uzeli u obzir da ovo može potencijalno biti njegov odgovor na Jeleninu izjavu da joj je životna greška. A da se razumemo, ne likujemo ovo medijskom ratu bivših supružnika, nadamo se pomirenju i navijamo naravno za mir. Ipak imaju devojčice Atinu i Niku. A Jeci, pa njoj želimo da uživa u uspehu svojih novih pesama.